moj veliki prijatelj, jedan veliki brat i jedno nestvarno ljudsko biće, kao i njegova porodica. I bili smo kod njega privatno u kući, on je bio domaćin, tako da u Madridu. Dragi moji prijatelji, ja sam Aco Pejović i odgovarat ću na sva vaša pitanja, ma kakva god da budu. Pa, to je moj veliki prijatelj, veliki brat i moj drug, Boga mi dugi niz godina. Njegove pesme sve volim. Mislim, da sad ne nabrajam jednu po jednu, ali u principu svaka mi je zaista draga i svaku pjesmu volim da čujem njegovu, tako da ih ne bi zaista razdvajao. Ali neko koga beskrajno volim i poštujem i cijenim, ono, imam puno dueta, ali sad s kim bi voleo da snimim, nisam razmišljao, možda jednog dana, ako mi padne na pamet, javit ću vam. Sećam se i imao sam priliku posle dugih niz godina da je sretnem, da te iste lepe oči vidim negde ispred mene, to je bila Budva, da je vidim u publici i onako sam bio oduševljen i ona je tu sa nekim društvom bila i posle sam je pozdravio i nisam joj tad više nikad video. Nemam ništa protiv estetske hirurgije, kogod misli da mu to znači, apsolutno nemam ništa protiv toga, jer mislim da to nekog učini srećnim, ako neko ima, ne znam, tempave uši ili veliki nos ili bilo šta, jel? A može negdje da to sredi, nemam protiv ništa toga, kao ni male grudi, devojka poveća, to mi je potpuno okej, okay, jer negdje puno ljudi samopouzdanje nema, upravo zbog tih nekih bezveznih stvari koje su naprosto, priroda ih je tako stvorila. Tako da, nemam ništa protiv. Da li bih se ja podvrgao? Još uvijek nisam. Da li ću? To će vreme pokazati. Poklonu se u zube ne gleda. To je već duga priča, ali jednom što se desilo, to je da sam ja nešto ostao do kasno na nekom druženju i došao sam kući i moj suprug je bio rođendan. Ja sam znao, ali sam se, ona je već ljuta bila jer sam došao kasno kući. I onda je bilo ona, još se nisi ni setio rođendana, u sebi ona misli. A ja sam umeđu vremenu sve organizuo i napravio u dvorištu, tad smo već živjeli u stanu, ali smo trebali da pređemo u kuću i onda sam ja rekao, ajmo da dodamo do kuće. I tamo sam napravio jedan onako sto za dvoje i konobar i hrana koju ona najviše voli. To je onako bilo iznenađenje jer je bila jako, jako ljuta. Mislila je da, u stvari godišnica je bila, godišnica braka. Tako sam je iznenadio i svirala je pesma Magdalena po kojoj se naša ćerka zove, Oliverova. I onda posle te našeg večere, onda su došlo stotinjak naših prijatelja. Tako da sam je tu. To je ono, inače nisam nešto romantičan tip, ali eto, ako se može to nazvati nečim romantičnim, onda sam, eto, to sam napravio. Ne, apsolutno ne. Nismo se ni svađali. Bili smo na privatnoj večeri kod njega kući, on je moj veliki prijatelj, jedan veliki brat i jedno nestvarno ljudsko biće, kao i njegova porodica.
I bili smo kod njega privatno u kući, on je bio domaćin, tako da u Madridu. Tako da je to ono, to je posebna priča. To je čovjek onako kakav se poželjeti samo može za prijatelja. Pa zato što je trebalo da dođe vreme, da prođe vreme i da se desi nešto, i da se desi pesme i da se desi sve i da naprosto to je nešto što ne može niko sam da odredi, kaže danas ću da ga pravim. Naprosto vreme donosi svoje i otvara ti neke nove ovaj stvari, vidike i sve. Tako da i beogradske koncerte sam kasno počeo da je pravim, a pitaju što nisi ranije. Naprosto idemo step by step, lagano.